petkup reprezentacija Srbije. 22. i 23. aprila igra meč play-offa za popunu svetske grupe B za 2018. godinu protiv Australije. Meč se igra u Zrenjaninu. Pripreme su već počele. A sa nama ovoga jutra cela FedCup reprezentacija. Da krenemo redom, naravno, od Tatjane Ječmenice Jeftić, zatim sa nama Aleksandra Krunić, Ivana Jorović, Nina Stojanović, Dejana Radanović. Dobro jutro, devojke, dobrodošle. Jel sa treninga ili tek trening treba da bude? Neko iz aviona, neko sa treninga. Dobro, evo, neke nove teniske priče su pred našim reprezentativkama. U reprezentaciji više nisu Ana Ivanović, Jelena Janković. Aleksandra, ti si igrala sa njima u tadašnjoj Fed reprezentaciji. Međutim, ti si sada postala predvodnik. Kakav je osjećaj? Pa nije zbog godina, to je valjda zbog iskustva. Pa, ja mislim da u timu najviše iskustva ima Tatjana, Tanja, kako je svi zovemo. Ali, mislim, ja se ne osjećam naravno tako. Ja mislim da je najbitniji timski duh i da svaka svakoj pomaže koliko može. Naravno, na meni je da dam sve od sebe kao najstarija. Jesam ja najstarija? Jesam. Najiskusnije, dobro, ne moraš Joriš da dodeš. Ali svakako nas je četiri i svako daje sve od sebe i mislim da jedino zajedno možemo da dođemo do pobede. Da, ali te tvoje pozne godine stvarno da će urodit će plod. Ali leti brzo vreme. Da, da, obično tako kažu. Ivana, pre dva meseca ste pobedile Estoniju, Bugarsku, Izrael, Poljsku. Za mnoge je to bilo iznenađenje. Za vas i ne. Na redu je Australija. Može li da se ponovi to? Pa mislim da može. Treba da damo neki svoj maksimum, da ostane ovako dobra energija u ekipi. Imamo sjajan tim koji nas podržava i verujem da našom dobrom igrom možemo da ponovimo rezultat koji smo ostvarile pre dva meseca. Ti si trenutno oko 170. mesto na VTA listi. Nina 126. Aleksandra 132. E sada Australijanke 128. 185. 91. Koliko je uopšte bitna ta pozicija na listi kada se igra za FedCup? Pa mislim da nije toliko presudno zato što kada igraš za svoju zemlju, neko igra bolje, neko igra lošije, ali ja nisam igrala nikad protiv tih igračica, tako da mislim da smo negde jednake, sad su tu neke nijanse da li su one iskusnije, zrelije ili ranije krenule da igraju neke turnire, ali da su dobre igračice definitivno jesu i mislim da treba da ostavimo neko srce na terenu, da damo neku maksimalnu igru i da možemo da ih savladamo. Evo malo pre reče jedna od vas, neko iz aviona, neko s treninga. Iz Bogote su se vratile Nina i Aleksandra, je li tako? Jeste. Dobro, Nina, odlično si počela godinu, tako bar kažu. Igrala si ove godine svoje prvo četvrtfinale u Shenzhenu. Kako je bilo u Bogoti? Prethodne dve nedelje sam provela u Meksiku i u Bogoti. U Bogoti sam bila i sa Aleksandrom, ali nismo stigle da se ispričamo kao ljudi. Počela sam godinu odlično. I generalno u prethodnih šest meseci sam imala priliku da se susretnem sa igračicama iz 150, da pobedim tri koje su u 40, tako da iako Australiji ne dolazi Samantha Stosur koja je najbolja igračica, imaju dve sjajne vrhunske igračice i očekuju se teški mečevi, ali jednostavno mislim da sam se već navikla i polako se u stvari navikavam na taj viši nivo i mislim da sam u dobroj formi i smatram da ova ekipa može da pobedi. Dejana, ti si debitant ovde u timu. Da, ja sam debitant. Kako je izgledalo to kad si dobila poziv selektorke? Pa bila sam izuzetno srećna, ali nisam, mogu da kažem da nisam to očekivala, ali stvarno mi je izuzetno drago što donekle ima poverenja u mene i što smatra da može da me stavi zajedno s ove tri dobre devojke u tim, tako da sam izuzetno srećna što ću biti deo ovog tima. A ti znaš od ranije ove tri devojke? Da, da, znam se. Dobro. Pitanje za sve. Koliko je bitno da znate, odnosno da ste bar jedan meč odigrale sa nekom od devojaka iz jednog od tima? Evo sada je to u pitanju Australije. Pa, kao što smo rekli, ja mislim da je to nebitno donekle u FedCupu, zato što je zaista mnogo drugačije i mnogo se igra emocijama i srcem.
Zato neke devojke mnogo bolje funkcionišu pod pritiskom, neke obrnuto. Ja sam igrala i sa Gavrilovom i sa Barti, ali to su devojke koje su top 100 i koje su dosta često na TV-u i na YouTube-u, tako da uvek može nešto da se vidi i ukrade neka informacija, ali ja mislim da u tenisu, naročito u ženskom, najbitnije je da se koncentrišemo na sebe i na svoju igru i da pokažemo svoj maksimum, više nego da se koncentrišemo na igračice protiv kojih igram. Ali znači to kad znate s kim imate posla, jel? Pa uvek, da. Dobro, Tatjana, u kakvu su trenutno formi ove naše četiri devojke? Pa ja bih prvo žela da pozdravim sve i da im čestitam, da poželim srećan Uskrs, mir i blagostanje u svim domovima. I onda da pohvalim devojke da su i u dobroj formi, da vredno treniraju. Svaka je sad i u turnirskoj, takmičarskoj formi dolazi sa turnira. To je jako važno da su mečevi iza njih. Ali pre svega želim da im čestitam na rezultatu koji su postigli do sada, jer ovo je mlad tim na koji mi možemo da računamo u budućnosti i oni su stvarno i pre dve godine napravili, ja da kažem, iznenađenje, a i ovog puta, kada smo krenuli na put za Talin, mnogi su nas već otpisali, mislim, jednostavno nisu verovali da možemo da prođemo to i tamo su bile i bolje rangirane ekipe od nas i možda, ja da kažem, jače igračice su bile tamo, međutim, devojke su stvarno se trudile, dale maksimum i stvarno su napravili veliki rezultat. Tako da mislim da je ovo mlad tim na koji uopšte ne treba da gledamo sad naredni meč, nego da gledamo kao neki olimpijski četvorogodišnji ciklus. Mislim da nijedna od njih nije dala svoj maksimum i da je budućnost tek pred njima, tako da će one svoj maksimum tek davati i da na ovu ekipu možemo da računamo u budućnosti. Mi svakako igramo sada protiv Australije koja je, ajde kažem, po rankingu jači tim od nas i oni su, ajde kažem, na papiru favoriti, mislim, pričamo realno. To naravno, kao što su rekli, devojke ne mora da znači kad je Davis Cup i Fed Cup u pitanju, jer tu svako svakog može da pobedi. Drugačija atmosfera, nekako timski duh, publika, tako da, mislim, iznenađenje je moguće. I ja verujem da će devojke da daju sve od sebe na terenu, da ono što su rekli, da ostave srce na terenu, da će tu biti publika koja će da ih podrži i da su u stanju da naprave, ajde kažem, iznenađenje. Ali isto tako i ako se desi da, ajde kažem, kroz neku borbu izgubi, mislim da to nije razočarenje i jednostavno da je budućnost tek pred njima, jer kao što sam rekla, nisu dale svoj maksimum u svojim individualnim, ajde kažem, rezultatima i da je to tim na koji možemo da računamo. Kad počinju treninzi u Zrenjaninu? Pa mi se zvanično danas okupljamo u Zrenjaninu, od sutra nam kreću dva po dnevno treninzi. Prvi put se igra u Zrenjaninu? Da, prvi put se igra u Zrenjaninu. Tako da mi očekujemo da će hala biti puna. Mislim, rekli su nam da je Zrenjanin onako sportski grad koji podržava uvek i kad je bio i rukomet i košarka, tako da mislim da će doći da podrže i ove devojke kojima je stvarno publika važna, jer je to uvek kad se igra kod nas, odnosno kad je izvlačenje, one uvek kažu jao da se igra kod nas, daj Bože kod nas i stalno im je stalo da publika bude aktivna, da nije ono samo tapšanje, nego da bude ono malo, da sam ja jednom rekla, ja ću vam dovesti jednom vođu navijača, pa da uvijek. Mislim, to su uvijek primetbe, tako da ovom prilikom pozivam sve koji su mogućnosti za vikend da dođu da podrža ove devojke. Nema sportiste koji mi nije rekao da kada čuje svoje navijače, pogotovo na domaćem terenu, i tako žučno pevanje i navijanje, da to ne daje neku dodatnu energiju, dodatnu snagu u bilo kom smislu. A pogotovo u tenisu, s obzirom da to je individualni sport i ona svaka zastupa sebe. Sama je Nina rekla, njih dve su bile zajedno na turniru, pa nisu stigle da se vide ili da pričaju ili da treniraju. A ovo je ipak 3, 4, 5, 6 dana zajedno su tu neki, da kažem, timski duh i nekako poseban osjećaj kad imaš osjećaj da ne igraš samo za sebe, nego samo za 10 ljudi koji su u tvom boksu i onda još imaš osjećaj da igraš i za svu tu publiku, tako da ih to definitivno digne onako. Drugi deo navijača imaćete u liku gledalaca RTS-a, ako ne bude s vama u Zrenjaninu. Dakle, subota 22. april, dva single meča. Prvi počinje u 13 časova, drugog dana u nedelju igraju se dva single meča i dubl. Sve to, naravno, na programima RTS-a. Da kažemo ovako, kojim rezultatom biste bile zadovoljne posle prvog dana? 2-0 uvek. Vidiš, nisu godine. To je taj predvodnički duh.
Taj duh moraš da posjeduš da bi bio predsjednik. Dobro, neko ostane takvo mišljenje ovde. Još koliko minuta treba da se držim. To je taj pobjednički duh. Australijanke kad stižu? Ona je neka, imam jedna devojka je već ovde, koliko sam ja čula, a ostale treba da se okupe utorak ili u sredu, tako da će i oni biti potpuni da malo osete i hvala. Pa i oni imaju taj problem vremenskih zona i to. Pa nadamo se da će im to stvoriti. Da smo odakle dolazali. Da će im stvoriti problem. Stvari će im ostati negdje i reket isto. Ja. Hvala. Će biti glasna muzika u hotelu ovako slučajno. To su ti prednosti domaćeg terena. Domaćih ljudi, tako da znate i u kom su hotelu. Pa dobro. Hvala vam što ste bile naše gošće ovoga jutra. Dakle, u subotu i nedelju vas pratimo, neko u Zrenjaninu, neko preko programa RTS-a i navijamo u svakom slučaju. A onda se možda vidimo i sledeće nedelje. Možda, znate. I vi isto. Hvala još jednom. Hvala. Ove nedelje u Smederevu počinje pozorišni festival Nušić.